24 sata dnevno, 7 dana u nedelji, 365 dana u godini. Prisutni smo samo zbog vas. Televizija Most. Dobroveče i hvala svim uvaženim gledaocima emisije Ekstremi i televizije Most što su uz nas i u 2012. godini. Mnogi najavljuju jednako težak, ako ne i gori život nego u 2011. godini, ali valjda imamo toliko kapaciteta ljudskosti i građanskog optimizma da se nadamo boljemu. Činit ćemo to svako na svoj način, a mi u emisiji Ekstremi, trudeći se ne samo da širimo optimizam i optimističke note, već da se hrabro, realno i analitički suočavamo sa problemima oko nas, da ukazujemo na iste i da pokušamo da nudimo rešenja i preporuke nosiocima javnih funkcija. Večeras u studiju televizije Most stari znanci, prijatelji i dobri drugari emisije Ekstremi, ja uveren sam i ljudi koji će biti veoma zanimljivi za vas i inspirisati vas da postavljate pitanja 021-6-6-2-3-1-5-7. Sa moje leve strane, predsjednik socijaldemokratskog pokreta Dragutin Stanojlović. Gospodine Stanojloviću, hvala vam što ste prevalili put iz Kragujevca i imali sluha za uvažene gledalce emisije Ekstremista. Samo da ne bude zabune, da dodam i to relevantne političke stranke, jer ovaj drakonski zakon o registraciji političkih partija, na sreću ili na žalost, učinio je svaku partiju koja je uspela da to sve isfinansira, prikupi i zaokruži relevantnom, bilo u parlamentu ili ne. Dakle, partija koja je registrovana kod nadležnih institucija, socijaldemokratski pokret, da to dodam da slučajno ne bude zabune. Dobro reče i vama i vašim gledalcima. Da, mi smo se preregistrovali u fazi preregistracije i mislim da smo mi jedna od retkih političkih stranaka koja se sama finansira i za koje ne stoje tajkuni i za koje ne stoje moćne političke stranke, to jest one koje su već dugo na vlasti bile ili su sada. Znači, mi se sami finansiramo i mi smo sami svoj gazda i radimo u interesu svoje države i svojih građana. Zahvaljujem. Sa moje desne strane, Lazar Slepčev, šef Fonda za društvenu stabilnost nevladine organizacije, a naravno mnogi naši sugrađani, prijatelji, Vojvođani, Beograđani i građani Srbije sećaju se gospodina Slepčeva i kao nekadašnjeg važnog i relevantnog učesnika u političkom životu Srbije i pokrajinskog poslanika u Skupštini Vojvodine u jednoj fazi i tako dalje, a gledaoci emisije Ekstremi znaju ga kao vrsnog analitičara. Gospodine Slepče, hvala vam što ste i večeras pronašli vreme za naše uvažene gledalce. Pa hvala i vama što ste uputili poziv i omogućili mi da ovo veče podelimo sa vašim gledalcima koji će, nadam se i verujem, biti i zadovoljni onim što ćemo i moj kolega, uvaženi sagovornik gospodin Stanojlović i ja večeras govoriti i verujem biti dovoljno inspirisani da učestvuju interaktivno u dijalogu sa nama. Gospodin Slepčev, s obzirom da dolazite iz sfere koju javnost prepoznaje kao nevladin sektor, zanimljivo će biti, a taj nevladin sektor često je neobjektivno predstavljen kroz jedan mali broj nevladinih organizacija, to je znatno uži krug od onoga što taj spektar zaista jeste. I tim pre vam postavljam pitanje, kako vam se čini i kako tumačite i analizirate ono što ovih dana imamo prilike da čitamo, a kada je reč o delikatnom trenutku odnosa Srbije i Brisela, odnosno Evropske unije. Znači, smo ponovo imali prilike da pročitamo pozitivnu preporuku Evropskog parlamenta da se Srbiji
da status kandidata. Evo, predavno mi je izjava uvaženog profesora Woodrow Wilson centra iz Vašingtona, Slecingera, vi ste malo čas rekli da ste također čitali, koji kaže da čak Amerika, možda zvuči paradoksalno, pritiska Berlin zbog kandidature Srbije, jer ne treba žarište na Balkanu. Dakle, jedan galimatijas različitih interesa, pritisaka, sukoba, ali građani Srbije se pitaju, čak i da dobijemo kandidaturu, šta će to konkretno značiti za građanina pojedinca, kakvi su to benefiti za našu državu i za naše građane. Ili možemo li se nahraniti kandidaturom? Pa možda. Da, ali ajde, pokrenuli ste nekoliko pitanja i ja bih vrlo kratko se osvrnuo na ovaj prvi segment vezan za takozvani civilni sektor. Nažalost, u Srbiji, a imajući u vidu prevashodno aktivnost određenog broja nevladinih organizacija koje su manje više nevladine u relaciji spram srpske vlade, da, ali su jako malo nevladine u odnosu na neke vlade drugih država, nevladina organizacija je postala praktično ružna reč kod poštenog i pristojnog sveta. Međutim, ono što civilni sektor čini u svakoj normalnoj uređenoj državi, a verujem da svi radimo na tome da Srbiju učinimo jednim pristojnim mestom za život, koliko nam to i okolnosti dopuštaju, a boga mi i ove međunarodni uslovi, okruženja, spletovi raznih interesa drugih moćnijih sila. I u tom smislu uloga civilnog sektora ili nevladinih organizacija se i očituje u tome da na društvo i na društvene tokove utiču upravo u jednom pozitivnom smislu, boreći se istinski, ali zaista istinski, za odpoštovan korpusa poštovanja ljudskih prava, prava na privatnu svojinu, pravo na, znači, čitav jedan spektar prava koja proizilaze iz međunarodnih povelja, čija je SFRJ, SRJ, pa i samim tim Srbija kao naslednik potpisnica, a koje se u realnom životu malo ili nikako poštuju. Drugo, znači da se na jedan određeni način zastupaju određene teze, ideje, promovišu ideje koje naravno u ekonomskoj sferi žele da urede sistem i u svim tim nekim segmentima, zdravstvo, školstvo, obrazovanje, da urede sistem u državi tako da država funkcioniše najbolje moguće u uslovima u kojima ona to može. Tako da nevladin sektor je nešto daleko od ružne reči, nevladine organizacije su nešto što bi po pravilu trebale da budu pozitivna stvar u društvu, ali nažalost određeni broj, manji broj nevladinih organizacija oslonjenih prevashodno na finansijske centre iz inostranstva, pre svih na Šoroševu fondaciju i ostale, uspeli su da tom sektoru nametnu jedan prilično, da kažem, loš imidž u Srbiji. Preporuka, pritisci, pa čak i iz Vašingtona, u stvari nisu to oficijalni pritisci iz Vašingtona, ali to su mišljenja određenih analitičara, intelektualaca koji smatraju opet s aspekta vizure interesa da li Amerike ili već određenih grupacija unutar svih američkih država, zašto bi bilo dobro pritisnuti Nemačku da i ona popusti. Ali opet se vraćam na ono ključno pitanje, koliko će to zaista biti interes Srbije i koliko je to Srbiji u ovom trenutku potrebno. Ja mislim da je potrebno, jer onaj, da kažem, Rubikon je prekoračen. Onaj moment gde smo mi sada u evropskim integracijama, otišli smo toliko daleko da tu povratka nema. Ali s druge strane, imajući u vidu uslovljavanja koja su bila nikada veća i nikada specifičnija, kao što ih je Srbija imala u odnosu na sve druge zemlje iz tog istočnoevropskog korpusa koje su pristupile ili će pristupiti, već su dobile neke datume za početak pregovora i razne druge benefite kojima Srbija još uvek stremi, nisu pokazale baš onoliko dobre volje prema Srbiji koliko prema svim tim drugim državama.
I ja sada mislim da je vreme da se u Srbiji na jedan realan, na jedan trezven način sagleda gde smo, šta nam je činiti. Od evropskog puta se ne može odustati, ali da li u određenom meri redukovati taj aprioristički pristup Evropa po svaku cenu, što vidimo da sada polako i oni zagovornici iz korpusa vlasti sada čine, počeo od predsjednika Tadića pa naniže, i početi da evropske zakone usvajamo i gledamo da obezbeđujemo mehanizme za njihovu primjenu, prvenstveno u onim segmentima koji će doneti poboljšanje konkretnog života i u konkretnih životnih oblasti u samoj Srbiji. Znači da mi počnemo konačno da Evropu i evropske standarde primenjujemo u meri i na način koji će nama doneti dobro u ovom trenutku, koji će nam omogućiti da se stabilizujemo prevashodno ekonomski i da guramo znači svoj standard, svoju ekonomiju na jedan viši nivo, da je podižemo kako bi na taj način onog momenta kada dođemo do tog trenutka da nas eto prihvate, u Evropsku uniju ušli situirano, standardizovano i da nas ne primaju kao zemlju koja je ulazak u Evropsku uniju dat kao milostinje. S druge strane, imajući u vidu stanje u ekonomijama Evropske unije i čitav ovaj domino efekat ekonomske krize, to mislim da je još jedan dodatan motiv da se zastane, sagleda i radi na ovaj način kako sam rekao, jer i u samoj Evropskoj uniji evroskepticizam počinje sve više i više da raste, tako da neću da govorim da su u Evropskoj uniji odbrojani dani, niko to ne zna, realno nemam razloga to ni da želim, to nije čak ni pristojno, ali naš prvenstveni zadatak je da brinemo o sebi i da konačno prestanemo da brinemo brige Evropske unije i da nudimo ono što se od nas i ne traži, nego da samo Evropsku uniju posmatramo kroz prizmu našeg interesa i naše kompatibilnosti sa njom. Zahvaljujem gospodine Slepčevi na uravnoteženom uvodu. Gospodine Stanojloviću, čuli ste moje pitanje. Yes. I možda ne bi bilo loše čuti recimo kako su to ljudi u Kragujevcu doživeli taj čuveni dolazak Fijata, iako je to možda važnije za neko naredno pitanje kad budemo govorili o grandioznim obećanjima u predizbornim kampanjama. Ja bih prvo rekao, slažem se sa gospodinom Lazarom u većem delu vezano da kandidatura bez datuma nama ne znači ništa. To se ne može investirati u industriju, to ne može poboljšati standard, to ne donosi apsolutno ništa. No, za razliku od gospodina Lazara, ja bih to malo na drugačiji način pogledao. Non stop, od 5. oktobra pa na ovam, Evropa se bavila našim zakonodavstvom. Kako to naš parlament, kojom dinamikom, kakve zakone i da li su u skladu ti zakoni sa evropskim zakonima. Pitanje za sve nas ovde u studiju, a verovatno i za gledalce koji gledaju, kada smo čuli bilo preko kojeg medija ili našli na internetu da su iz Evropske unije kritikovali zakon takozvane države Kosovo? Neki zakon, bilo koji zakon. Nikada. Da li su evropski standardi ovo što se dešava srpskom narodu i srpskoj državi u poslednjih, neću da pričam o 91. ili od 90. do 2000. nego od poslednjih 40 godina, da Srbi nemaju prava na svoju državu, da mi moramo zarad evropske integracije, zarad ulaska u Evropsku uniju, da se odreknemo 15% svoje teritorije, 12%, 20% sutra, nebitno koji je procenat, ni jednog centimetra svoje teritorije ne smemo se odreći. Ako je to uslovljavanje tako, ja onda nisam za Evropu. Ja i stranka koju ja predstavljam jeste za članstvo u Evropsku uniju, ali ne putem ucena, ne putem pretnje. Šta to nama kao državi fali da bismo stekli status kandidata? Mnogo toga. Naša država, prvo je problem, nije uređena. U našoj državi se krše i ustavi zakoni.
U našoj državi svaka šuša može da izađe i da kaže nešto što se krši sa Ustavom Republike Srbije. Recimo, imate predsjednike određenih političkih stranaka koji mogu reći Kosovo nije naš. Davno ga je Milošević izgubio. A onda kada im odgovara, oni kažu pa imamo rezoluciju 1244. Posle 5. oktobra, ko je našoj vladi, predsjedniku države, jednom, drugom, trećem, smetao da pred Savetom bezbednosti pokrenu inicijativu za poštovanje rezolucije 1244 u delu povratka 1000 naših vojnika i policajaca? Kako to da Evropa nije Tačija i ostale osudila za sve one crkve i manastire koje su popalili mnogo posle Miloševića? Nisu ih osudili. Ne samo zakonski, na kazne ili bilo našto drugo, nego ni verbalno. Šta je sa prognanim licima koja žive sada tu i tamo širom Srbije? Ko pokreće inicijativu? Ko treba da pokrene inicijativu da se ti ljudi vrate tamo? Pa naša vlada. Naša država nije uređena onako kako treba da bude uređena jedna država koja želi, koja pretenduje da postane član Evropske unije. U našoj državi od 5. oktobra pa na ovamo, da se ne vraćamo opet u 90. Recite mi samo jedan zakon koji je donet i koji je u interesu većine građana, samo jedan, u interesu većine građana Srbije. Nijedan. Mi se u ovoj državi bavimo zaštitom interesa krupnog kapitala. Krupni kapital većinom, svaka čast izuzecima, na nelegalan način je stečen. Vlasnici Srbije, malte ne, su oni koji kontrolišu krupni kapital. Privilegovana lica. Oni mogu da određuju i gde će biti granice. Oni mogu da konstituišu vlast. Oni sutra u parlamentu zbog ovih novih zakona mogu da kupe poslanika, da odvoje po milion evra za svakoga, da kontrolišu i vlast, a kad kontrolišu vlast, segmenti državnosti su i vojska, i policija, i tako dalje, i tako dalje. Mi se nalazimo u vrlo teškoj situaciji, tako da su nužne promene. Ne samo verbalne. Nije dovoljno što, recimo, na sajtu moje stranke stoji da smo mi za evropske integracije. Jeste, socijaldemokratski pokret podržava Srbiju i vidi je kao članicu Evropske unije. Ali ne po svaku cenu. Šta će biti, ako se samo podsjetimo šta je bilo pre par meseci kada je uhapšen Ratko Mladić? Ja sam te sutra dan gostovao na kanalu 9, isto u Novom Sadu. Tog dana je bivši ministar Đelić na svakoj televiziji govorio, pao je poslednji bastion, poslednja prepreka, dobit ćemo kandidaturu, super je to, nema više problema sa Haškim tribunalom. Ja sam rekao na kanalu 9, ne, sada će se otvoriti problem Kosova. Isto sam tako ubeđen, bez obzira na ovaj stav Vašingtona, da će posle, i kada bismo rekli ono što ja mislim da nećemo nikada dozvoliti, da nam se ocepi deo teritorije, otvorit će se problem Raške oblasti, otvorit će se problem Vojvodine. Ja podržavam Vojvodinu kao autonomnu pokrajinu. Mislim da retko koja država u svetu može da se pohvali da manjine imaju tolika prava koliko imaju u Srbiji. Stvarno manjine imaju visok stepen prava. Ali da li su manjine na Kosovu, koja je bila albanska manjina, poštovala, tražili su svoja prava, da li su poštovali svoje obaveze? Pa ne. To isto sutra može da nam se desi i u Raškoj oblasti. Kako god se koji pripadnik manjine u Raškoj oblasti pobuni, on malte ne sutra dobije ministarsku poziciju. Šta sad treba posle par meseci da vidim Zukorlića u vladi? Možda ćete ga i vidjeti. Pa, ako se ništa bitno ne promeni, verovatno ćemo ga vidjeti. Što ja nikako ne bih želao. Problem u Srbiji ne mogu rešavati oni koji su izazvali problem. Ne radivši svoje poslove, a sedevši dugi niz godina u vladi i pričavši samo deklarativno, Kosovo i Metohija su sastavni deo Srbije, Srbija ide putem Evrope, sigurno ćemo dobiti kandidaturu, i onda šta se desi? Ministar Đelić podnese ostavku. Da nije smešno, ja bih sad plakao. Ona gromada koja je došla
iz inostranstva, da li iz Francuske, da li iz Poljske, nebitno je, bez kapitala, koja se enormno obogatila. Čuje se sada, priča se, i vlasnik je nekog hotela dole Sokobanja, ne znam gde, tamo nekih deonica u nekoj banci, desetak miliona evra. E sad se setio da je vodio pogrešnu politiku i nije ostvario svoj san da Evropska unija postane, da članica Evropske unije postane naša država, to jest Republika Srbija. Pa nije to bio njegov san. To je bio san većine građana Srbije. Kako manjina, tako i konstitutivnog naroda srpskog. On je izigrao poverenje. Nije trebao samo on da podnese ostavku, nego oni koji su ga postavili na to mesto. A da ne pričamo o cirkusu u parlamentu. Sistemski zakoni, vitalni zakoni kao što je budžet, u raspravi učestvuje par opozicionih poslanika, vladajuće garniture nema nigde. Dođe zamenika premijera. On brani budžet. I tako dalje, i tako dalje. Mi smo jedna neozbiljna država i mislim da nam se ništa dobro, neću reći da sam pesimista, nisam, ja sam realan čovjek, ništa nam se dobro ne piše ako nastavimo da ovako poštujemo i sprovodimo zakone. A da ne pričamo o standardu, verujem da ćemo to malo kasnije. I da ne pričamo o 125 agencija koje me podsjećaju, verovatno ovi naši stariji gledaoci, gospodine Slepčevi, nisu čitali Alan Forda, kako se zvalo ono ministarstvo za istraživanje ruda i gubljenje vremena. Te agencije u kojima se zaista ništa ne radi, a enormne su plate, čast izuzecima da i to dodam, verovatno ima agencija, ali čini mi se da u moćnoj i respektabilnoj Nemačkoj, objavila je štampa, ima 6 agencija, ako se ne varam, a kod nas, iako smo i mi takođe vrlo moćna i respektabilna zemlja, ali zamislite 126 agencija. No, gospodin Slepčev, da o tome ćemo naravno detaljno, ili možda da u ovom trenutku vam pružim priliku ako ste želeli nešto, ako ste inspirisani ovim pitanjem. Pa ne, jednostavno mi smo poznati kao ljudi koji troše više nego što zarade i problem generalno tih agencija i uopšte institucija stvorenih u postizbornim ciklusima, a opet vođeni interesom tih velikih koalicija gde je mnogo malih stranaka sa velikim ucenjivačkim potencijalom, iziskuju da se masa stranačkih aktivista, ljudi bez posla, bez struke, bez karijere, udomi, da tako kažemo, kako se to i voli reći, ali u Srbiji, i da jednostavno svoje neke stranačke zasluge naplate kroz te sinekure koje im se pružaju za, na tim fiktivnim radnim mestima i za nerad koji oni priušte Srbiji. Dobro, gospodine Slepčevo, sad kad smo već kod koalicija predizbornih i postizbornih, više je nego jasno da s proleća izlazimo na birališta. Nakon 4 godine vidjet ćemo da li su se i u kojoj meri građani uželeli izbora ili će se ostvariti neke prognoze da je dosta razočaranih, apatičnih i demotivisanih građana. No, da ne dužim previše, kako ocenjujete odnos snaga na političkoj pozornici Srbije? Ima mnogo analiza da nas možda očekuje i takozvana velika koalicija stranaka okupljenih oko demokrata i naprednjaka, pa smo čuli juče ili prekjuče predsjednika Republike, koji se čak poziva i na pokojnog premijera Đinđića, da njegovim rečima kaže kako te koalicije neće biti, a ja bih bio maliciozan pa bih se podsjetio da su i demokrate i SPS-ovci uoči 2008. godine takođe govorili da je to neprihvatljivo, nemoguće i neizvodljivo, a da smo ih ubrzo videli ne samo u istoj vladi, već kako se ljube i rukuju. I potpisuju deklaraciju o pomirenju. Da. Pa upravo koalicija Demokratske stranke i Socijalističke partije Srbije je praktično koalicija koja je porušila poslednji ideološki zid na političkoj pozornici Srbije i posle koje je politika počela da se doživljava kao berza, kao pijaca, kao trgovina, kao poligon na kome je sve moguće i na kome su sve kombinacije u igri.
E sad, imajući u vidu to iskustvo sa koalicijom DS-a i SPS-a, mi možemo da i posle ovih reči predsednika Tadića, da kažemo da, da, to ste govorili i tada, ali moguće je da će biti i velike koalicije sa SNS-om. Međutim, ono što se meni čini da neće dovesti do velike koalicije i što mi se čini najrealnijim, ne naravno zakletve predsednika Tadića i pozivanje na citiranje pokojnog premijera Đinđića, nego prosto jedna pragmatična procena da bi uprkos tome što se ova gorka pilula sa SPS-om uspela prodati i da su birači to na neki način progutali, mada ćemo opet u krajnjem skoro imati bolje pozicije SPS-a od te trgovine i te udaje nego DS-a, DS će ipak platiti jedan deo ceha toj koaliciji, da ni DS ni Srpska napredna stranka neće dopustiti sebi tu vrstu koalicije, jer bi to dugoročno zaista okrunilo i umanjilo njihov rejting. DS tim pre što prilično jednim neozbiljnim i neodgovornim vođenjem države u proteklom mandatu, jer smo imali prvo priču kako Evropska unija nema alternativu, a onda, Bože moj, postavimo pitanje kakva je to država kada sve karte baci na u jednu partiju, kada ne omogući sebi dve, tri alternativne varijante i kombinacije, znači da je to jedna neozbiljna politika i prema građanima neodgovorna politika, pa se onda uvođenjem kosovske krize, opet ruku na srce, prevashodno od strane međunarodnih faktora, došlo do varijante i Evropska unija i Kosovo. I sada kada je Tadićeva politika praktično pred porazom na oba ta fronta, sve češće vidimo predsednika kako sa šlemovima i sa fluorescentnim prslucima posećuje gradilišta, ali sve prognoze su da je ekonomija nešto na što ne treba igrati u narednoj godini, jer će domino efekat svetske ekonomske krize, a ne, neće on nas dohvatiti. Mi prosto krizu živimo od kad ja znam za sebe, od kad vi, od kad gospodin Stanojlović, koji je stariji od nas obojice, mi ne znamo baš za nešto previše lepog. I sad okretati se ekonomiji u periodu kada je očigledno da će investicije ići na neka offshore ostrva pre nego u Srbiju, da će kapital tamo preći nego u Srbiju, mislim da je jako loš savet i medveđa usluga savetnika predsednika Republike. I uglavnom se analitičke procene kreću da će Demokratska stranka ozbiljno pretrpeti krunjenje svoga rejtinga, a jednim delom, to moram reći, platit će ceh i velikim ustupcima malim koalicijnim partnerima koje su pokupili u toj vojsci, skupljajući je 2008. i praveći koaliciju za Evropsku Srbiju, pa ću podsjetiti gledaoce i sve nas da je skoro četvrtinu liste Borisu Tadiću uzeo Mlađa Dinkić, koji praktično je sad već diže sidro i vodi svoju priču. Postigo je fantastičnu stvar kada ga je Mirko Cvetković oterao iz vlade, on je u idealnoj poziciji, on je sada i opozicija i učestvuje u vlasti i može mu se kako hoće, a praktično samo radi na štetu stranke stožera te koalicije na čijim krilima je osvojio mandate. Izvinite, pod pitanje, samo ne prekidam vas, nego vam dajem dodatnu motiv. Da li je zamislivo u Francuskoj, ako bi predsjednik jedne od vladajućih stranaka rekao, svesno sam slagao građane da će dobiti 1000 evra, a znao sam da to nije izvodljivo, samo da bi određeni kandidat pobedio na izborima, da li bi predsednik jedne takve stranke u Francuskoj mogao i dalje da bude predsednik te stranke i da ima svoje ministre i da sve prođe kao da se ništa nije desilo? Ili u Engleskoj? Pa u uređenim državama, ma koja to bila, da ne uzimamo ni Englesku, ni Francusku, ni bilo koju drugu evropsku uređenu državu kao primer, to bi kao prvo bio kraj političke karijere. A verujem da bi u mnogim državama
momentom skidanja imuniteta ili prestanka imuniteta, takva lica verovatno bila i procesuirana. Ali, Bože moj, mi smo još uvijek daleko od uređene države. I ako dopustite, još u tom korpusu tih partija koje iz izbora u izbore pokazuju svoj ucenjivački i parazitski potencijal, ja bih, a opet da ne propustim tu priliku, jer kao Vojvođanin, kao Srbin iz Vojvodine, uvek nekako smatram da svaku priliku kada se može na medije i preko medija na javnost uticati, volim da pomenem Ligu socijaldemokrata Vojvodine. To je jedna partija koja funkcioniše na jednoj, da kažem, ideologiji zaključaka Drezdenskog kongresa Komunističke partije Jugoslavije, na jednom, zašto to i ne reći, otvorenom antisrpskom stavu, a uglavnom je čine druga i treća generacija partijskih funkcionera, čiji su, jeli, očevi i dedovi, govorimo o današnjim aktivistima Lige, uglavnom bili Titovi činovnici višeg ranga, oficiri, policajci, članovi UDBA, KOS-a, i to su uglavnom funkcioneri iz raznih ličkih, dalmatinskih, crnogorskih i bosanskih brigada, računajući i nešto privilegovanih sremačkih partizanskih porodica. I sada njihova deca i unuci, koji su uglavnom othranjeni, školovani na tim privilegijama iz perioda kada je Josip Broz Vojvodinu kao jednu guberniju podario njihovim očevima i dedovima na neograničeno upravljanje, doživljavaju onaj standard, one privilegije kao Vojvodinu koju su živjeli svi. U stvari su tada bili pod staklenim zvonom, sada su i oni ne mogu da shvate realnost Vojvodine. Dobar. Vojvodina je u osnovi, to moram reći, ipak proizvod borbe srpskog naroda za emancipaciju kroz istoriju unutar Austro-Ugarske monarhije, i Vojvodina imanentno srpska, jer ako nije srpska, ona nije ni Vojvodina, i samim tim ne može se nasilno graditi jedan veštački, novi, mutant komunistički identitet od strane onih parazita koji u životu uglavnom nisu ništa ni radili ni stvarali, osim što sada zaposedaju pozicije i crpe privilegije. O Vojvodini možda još i u daljem toku emisije, gospodine Slečiću. Okay. Gospodine Stanojloviću, čuli ste moje pitanje, ali prethodno vas pitam, s obzirom da je ovih dana aktuelno ko će s kim u koaliciju i tako dalje, ukoliko želite da našim gledalcima, s obzirom da ste ovdje i ranije imali mnogo pohvala i pozitivnih ocjena i komentara za vaše nastupe, da li pregovarate s nekim od faktora na srpskoj političkoj pozornici o predizbornim koalicijama? Da, pregovaram. Ja i moj tim, i na političkoj sceni Srbije postoje samo tri političke stranke koje neću pomenuti, sa kojima socijaldemokratski pokret vidi sebe, može da izađe sa njima na izbore, da učestvuje u predizbornoj koaliciji. Za sve ostale, neke ne poznajem, koje su novo formirane, nisam upoznat sa njihovim programima, nisam upoznat sa liderima tih stranaka. Za neke znam da su klonirane, da su pravljene kao veštački koalicioni partneri. Sve ove ostale koje također neću pomenuti, sa njima ne mogu. Svi koji rade protiv interesa države Srbije, srpskog naroda i svih građana Srbije, svi koji su učestvovali u ovoj pljački kroz tranziciju i otimačini, ne mogu sa njima da izađem na izbore, ne mogu sa njima da se družim, ne mogu sa njima da razgovaram. Za mene je neshvatljivo da čovjeku prvo radno mesto bude politička pozicija, ministarska fotelja ili neka druga fotelja, onda se obogati enormno, nikoga u državi ne pita odakle. I sad je to postalo normalno. To je sada, mi smo u velikom problemu kada postane legalno da dođeš na poziciju, da kradeš, da privatizuješ preduzeća bud zašto, da se obogatiš i da te niko ne pozove na odgovornost i da te osudi sud za ta nedela koja si činio sopstvenom narodu, svim građanima Srbije. Kako mogu ja sa tim ljudima na izbor? Pa ne mogu.
Dobro, ali s kim možete, recite mi pa ne vaš odgovor? Vi ste me pitali sa kim mogu. Na prvom mestu, ja sam čovjek koji mnogo voli državu Srbiju, Republiku Srbiju. Sa onima kojima je stalo do nacionalnih interesa mogu. Sa onima koji se zalažu za socijalnu pravdu. Ali ne oni koji se zovu socijaldemokratski pokret, socijaldemokratska stranka ili ne znam, unija socijalista, ali nisu ni za suverenitet i integritet države, niti su za socijalnu pravdu. Godinama ili decenijama ja nisam čuo čoveka u parlamentu Republike Srbije da se bori za radnička prava. Kad kažem radnici su intelektualci koji imaju svog gazdu, vlasnik firme, bože moj, znači svi su oni radnici. Za seljaka, ne. To malo deklarativno u kampanji se pojavi, pa rečenica, briga oko zemljoradnje. Evo ga Petrović, ministar za poljoprivredu, posljednjih mjeseci, ne znam koliko je agronoma poslao na teren, oni tamo izučavaju tlo, oni se bave tim poslom. Sada su se setili da mi imamo obradljive zemlje u Srbiji. Posle 11 godina vlasti u Srbiji. Jer sad će da edukuju našeg seljaka. Svaki seljak zna da može da napravi profit ukoliko država vodi odgovornu politiku, ukoliko ima adekvatnih subvencija, ukoliko ima obezbeđeno tržište, nije seljak ni glup ni tup. Nego, ovo su sve igranke bez prestanka. Sve isti te isti ljudi za interes onih ljudi koji njih finansiraju. A vi sami, pošto sada živite u Novom Sadu, u Vojvodini, znate koliko tajkuna je zakupilo ili kupilo 1000 hektara obradljive zemlje u Vojvodini. Zar to vojvođanski seljaci ili paori nisu umjeli da obrađuju? Jesu. Ali šta je bilo neophodno? Rekao sam subvencije. Krediti sa grace periodom za obnavljanje mehanizacije, obezbeđena otkupne stanice. Pa vidite koliki je problem recimo i sa malinarima. Nemamo hladnjače. Ko ima, imaju neke gazde. A zašto ne bi svaka lokalna samouprava obezbedila iz svojih sredstava da napravi jednu hladnjaču ako ima u okruženju tog grada obradljive zemlje i dosta, recimo, poljoprivrednih proizvođača koji se bave time. Zašto ne bi lokalna samouprava obezbedila silose za ljude koji proizvode pšenicu? Ne. Obeća se jedno u kampanji, onda kada treba da se plati ljudima, onda toga nema. Čujemo sada priče, mleko više neće biti 15 dinara, 20 dinara, bit će toliko. To su priče za malu decu. Dokle više da im verujemo. Aman ljudi. Svi ti ljudi koje sam gledao posljednjih 10, 11, 12 godina od 5. oktobra, ni jedno svoje predizborno obećanje nisu ispunili. Recite mi koje obećanje. Standard urušen. Industrija upropašćena. Suverenitet države ugrožen. Korupcija i kriminal. U procvatu. U procvatu buja to samo cveta. I mi sada tu pričamo ko je odgovoran, da li je Čanak odgovoran, on je predsjednik Lige, je li tako? Tako je. Kao mala stranka parazitska, tako to, ili Dinkić, ne. Odgovorno su oni koji su ih tolerisali, to jest davali su im prostora na političkoj sceni od 5. oktobra pa do današnjih dana. To ja nisam činio. Kod mene bi mogao neko da uradi ono onako kao što su oni radili. Vezano, oboriš vladu koja dobro funkcioniše i radi, pa ponovo se pojaviš, izađeš na izbore, sad ideš sa drugima, pa sa trećima. Gdje je tu granica? Kada ćemo reći, jednostavno, ja ne mogu da izađem sa LDP-om. Dragutin Stanojlović nema šta da traži na izbore i socijaldemokratski pokret sa LDP-om i sa Vukom Draškovićem. Ko će to reći? Ne, oni ostali izgledaju, svaka čast izuzecima. Svi mogu sa svakim, ja ne mogu sa svakim. Za mene mora prvo da bude častan, pošten čovjek, bez obzira koje rase, nacije, vere bio, samo neka je častan, neka voli državu, neka zna da ova država Srbija je država srpskog naroda i njega, iako nije Srbin, i da mora da ima iste obaveze kao što ima i srpski narod prema ovoj državi. Ovde to ne znači ništa. Bitno je ko će preskočiti cenzus. Da. Ako je to u pitanju, da se uđe u parlament po tu cenu, da dobijemo mandat 2, 3, 5 ili 10, da izdam interese svog naroda, da nastavim sa pljačkom i otimačinom kao što su ovi radili do sada, pa neću ni izaći na izbor. Gospodin Slepčev, pre nego što se pozabavimo, a pomenuli ste vi Vojvodinu, ratom saopštenjima koje su ovih dana građani Novog Sada imali prilike da vide na relaciji Demokratska stranka Liga, pogledat ćemo šta naši sugrađani, građani Novog Sada kažu
na pitanje naših kolega šta očekujete od prolećnih izbora, a dok pratimo tu anketu vi ćete se pripremiti za ovo moje pitanje, da li je reč o dubljim ideološkim sukobima i političkim nerazumevanjima ili smo samo u kampanji i u spinovanju, kako se to danas kaže. Molim anketu, pa prepuštamo reč gospodinu Slepčevu. Šta očekujete od parlamentarnih izbora koji će biti održani na proleće? Ništa ne očekujem, niti ću glasati. Ja mislim da je to mišljenje mnogi mojih sugrađana. I da je narod jako razočaran i mislim da neće uspeti ovi izbori. Ne znam, kome da verujemo, nikad bolje da bude. Pravo da vam kažem, izgubila sam više nadu, bilo šta da očekujem, volela bi da bude bolje, ali to je moj odgovor. Biće bolje. Sad je nema lošije od sad što je. Evo, treba da bude bolje. Ućemo u Evropsku uniju sigurno sada. Da. I Tadić da pobedi. Ako on pobedi, bit će sve dobro nam. Ako drugi, još ćemo zaratiti kakvi smo. Moj čovjek je Rasim Ljajić, a pošto on nije na listi, ne znam ovako kome ću. Jedini je on koji je pravi. Ništa specijalno, zaista. Nisam izlazio ni ove neke prethodne, tako da mislim da ću ostati suzdržan po pitanju ovih. Tako. Ništa specijalno. Pa ništa spektakularno, ne vidim da bi mogla da se dogodi neka veća promjena. Tako da sam nešto i neopredeljen i nemam neko konkretno mišljenje. Ne očekujem neki veći bolji tak. Emisija Ekstremi na televiziji Most, prva u 2012. godini. Dragutin Stanojlović, predsjednik Socijaldemokratskog pokreta, i Lazar Slepčev, Fond za društvenu stabilnost nevladne organizacije, u studiju televizije Most. Za nekih 10 minuta čujemo i vas, uvažene gledaoce. Čuli ste šta kažu građani Novog Sada na pitanje našeg novinara, reportera, šta očekujete od prolećnih izbora. Gospodine Slepčev, evo, čuli ste vrlo zanimljiv koloplet odgovora različitih, ali ima dosta i skepticizma i... Ima skepticizma i u zaista utemeljenim i realnim istraživanjima javnog mnjenja još uvek ima kako otvorenog stava da se na izbore neće izaći, tako u još većoj meri straha, što je vrlo simptomatično i što od 90. godina nikada nije bilo toliko zastupljeno kao sada, straha da se bilo kom anketaru, bilo koje agencije, da, otvoreno, iskreno kaže da li će se i za koga glasati. Tako da ja ne mislim da je ovo realno stanje, da, i samim tim znamo i na ulici da mnogi ljudi ne žele da u kameru kažu, pa tako da metodom slučajnog uzorka nađemo one koji su voljni da nešto kažu na zadatu temu. Međutim, ja mislim da će izbori uspeti, da čak i ova kampanja određenih intelektualaca i nekih nevladinih organizacija o praznim listićima neće uroditi plodom, jer kada krene predizborna mašinerija, svesni smo mi toga, imamo svi iskustvo, onda praktično mediji, novac, prevare, spin doktori, promoteri, na razne načine se prosto nađe modus kako da se birač zagolice i da se toga dana kada su izbori raspisani izvede iz svoje kuće i da ode do biračkog mesta da zaokruži već. Malo čas ste rekli da ne verujete u takozvanu veliku koaliciju. Šta je onda po vama izvesniji epilog, ako mislite da neće biti koalicije DSS-SNS? To je u ovom trenutku teško proceniti, ali sva je prilika da upravo ono što je gospodin Stanojlović je ključnu kritiku uputio na račun stranke stožera vladajuće koalicije DS-a nakon to ovih malih parazitskih partija koje su joj crpele snagu. Pa ona u stvari će i biti kažnjena i treba da bude jednim delom kažnjena
baš zbog toga što je na svojim plećima... A oni će da nabave, nastave da rade svoj posao. Da nastave drugo tkivo gde će da se nakače kao pijavice i da sisaju krv. To nije sporno. To nije sporno. Ali hoću da kažem da su ozbiljne prognoze u ovom trenutku vrlo nepovoljne po Demokratsku stranku na nivou Srbije. I da će Demokratska stranka verovatno platiti danak svom načinu upravljanja Srbijom u proteklom periodu. E sad, ono što je izvesno i po ozbiljnim analizama, da je moguće da će SNS napraviti tesnu koaliciju sa strankama koje njoj gravitiraju, moguće sa DSS-om, sa SRS-om. U ovom trenutku još uvek to ne vidim kao realnost, mada posle, opet ponavljamo, ove koalicije DS-a i SPS-a sva su čuda u Srbiji moguća. Ono što je meni zanimljivo, i to će prvenstveno zavisiti od broja poslanika koji Demokratska stranka dobije na pokrajinskim izborima, na izborima za Skupštinu Vojvodine, tu vidim mogućnost takozvane velike koalicije, ali ja u zadnje vreme nikada ne propustim priliku i da čak, da kažem, preporučim mogućnost stvaranja velike srpsko-mađarske koalicije. Znači, za slučaj da DS-u, koji je u Vojvodini mnogo jači nego što je sam DS na nivou cele Srbije, mnogo je izvesnije da će DS u Vojvodini participirati u vlasti i verovatno kao vodeća i stožarna stranka. Da li će se to praviti sa SNS-om, da li će samo Mađari biti dovoljni? Pri tome vidimo kombinatorike da Mađari sa Tomom Nikolićem i Srpskom naprednom strankom prave već na nekim lokalima dogovore i koalicije, i da ta priča nije ni malo naivna i nemoguća. Onda mi ne bi bila nemoguća ni priča da Vojvodina kao pokrajina i kao jedna manja teritorija, jedan manji uzorak, prosto dopusti sebi i tu mogućnost. Da. Dakle, na tom pokrajinskom nivou velika koalicija. A ja bi čak jednim delom bio i srećan kada bi se takva kombinacija dogodila i preslikala na lokalne samouprave na nivou Vojvodine, jer bi to onda bila receptura kako bi se demokratskim putem i na legalan i legitiman način jednostavno pre svih najveći parazit u ovoj pokrajini, Liga socijaldemokrata Vojvodine, odbacila od resursa i kako bi joj se odsekli pipci da crpi resurse Vojvodine. Malo čas smo počeli, pa smo krenuli na druge teme. Pitanje u vezi sa današnjim ratom, sa opštenjima, kratko u vezi s tim, ako želi, Liga i Demokratska stranka. Pa kratko, mislim, vrlo kratko, da ne oduzimam vreme ni gledalcima, ni kolegi Stanojloviću. Mislim da je pokrajinski DS jednostavno došao do one faze kada se više ne može trpeti, kada pragmatizam i koalicioni mir više ne igraju nikakvu ulogu, jer se pozicije pred predstojeće izbore moraju izgraditi, i prosto mislim da je sukob iskren. Meni se bar tako čini, ali da li je tempiran u pravo vreme od strane DS-a, jer DS je, podsjetit ću, juče prvi izašao sa saopštenjem, ili je zakasneo, to ćemo videti po rezultatima izbora koji su ovog proleća. Gospodine Stanojloviću, izvolite, u vezi sa Vojvodinom i naravno... Ne bih krenuo od toga. Krenuo bih prvo od 2008. Da podsjetimo malo glasače, to je građane Srbije, koja su bila obećanja. 300.000 radnih mesta nisu izostavili, jesu ispunili. Izgubljeno je 300.000 radnih mesta. 300.000 radnika je ostalo bez posla za vreme mandata ove vlasti. Drugo, 1.000 evra besplatnih, bespovratnih, kako god, akcija. Borba protiv korupcije i kriminala. Ljudi moji, zar ponovo da poverujem u iste bajke? Evo sada ovih dana slušam određene ministre, kako reče gospodin Lazar, sa šlemovima idu, sad ćemo da se
sad će da se pokrene industrija, otvaraju se neke fabrike. Kada odete u taj grad je otvorena fabrika i pitate te radnike kakve su vam zarade, onda vidite da je to crno bez imalo beloga. Malo pre jedna gospođa pohvalila gospodina Rasima Ljajića, nije na listi, da je na listi ona bi ga glasala. Najgori zakon o radu imamo u okruženju. Naš zakon u Srbiji, zakon o radu, je najgori po radnike. Drugo, ministar Ljajić je nadležan i za socijalnu problematiku. Najveća socijalna negativna dešavanja, to jest probleme, imamo mi. Baš u njegovom segmentu. Čovjek ima registrovane dve političke stranke i jednoj i drugoj je predsjednik. Jedna je krajnje desnice, druga je krajna levica. Njegov posao je da radi ono za što su ga izabrali poslanici, to jest Demokratska stranka, ono što mu je dodelila kao resor. A ne da ide od grada do grada kada se desi štrajk, da pusti neku suzu, da pokloni nekoj ugroženoj porodici ili osobi paketić, ali obavezno da ga slikaju kamere. Učinite dobro delo, ne morate da se slikate. Bez slika, bez fotografija. Pa valjda da se izgradila u Novom Sadu, recimo, fabrika, hotel ili nešto, kao što jeste se dosta toga ovdje izgradilo što se tiče infrastrukture. Pa ja ću da vidim kad dolazi. Ne treba da se slika neko i da mi pokazuje čitav dan. Slikali su se u Kragujevcu danima i mjesecima, godinama. Ali što nisu slikali parking prostor, fabrički? Hiljade i hiljade zastavinih automobila, Fiat Punto je tamo. Nema kupca. Zašto nema kupaca? Ta roba ne može da ode na evropsko i svjetsko tržište. Naš građanin opljačkan, ojađen, bez posla, nema sredstava da kupi taj automobil. I opet ćemo poći za spinovanje. Verovat ćemo u neke analize, ko će pobediti. Ne verujem ja u to. Ovog puta građani će verovatno sasvim drugačije glasati, ubeđen sam. Ako postoji stranka, a postoji stranka recimo koja je vršila vlast u Republici, koja je korektno radila, neću da je reklamiram, verovatno će ona dobiti nešto u plusu, će ići u odnosu na prošli rezultat, a svi ovi ostali, a oni su se verovatno osjetili prozvani, o ovim poslovima 300.000 radnih mesta su pričali ljudi iz Demokratske stranke i G17. Pa nisam ja pričao. Oni su sve živo zaposlili, oni su sve živo pokrenuli. Kod nas u Kragujevcu je katastrofa. I još jedan samo podatak da vam kažem. Najveći industrijski grad je bio Kragujevac. Sada u industriji, zahvaljujući malim i srednjim preduzećima, zašto se mi zalažemo za podsticajna sredstva i grejs period kreditiranja, imamo 7.000. Od 37.000 zaposlenih, sad imamo 7.000 u industriji. To je ogroman problem. Mi imamo one koji stvaraju dohodak, mali broj, a imamo gomilu onih ljudi koji opravdano očekuju da prime svoj dohodak ili penziju. Sada se izjednačava broj zaposlenih i u administraciji i u industriji i tako dalje sa brojem penzionera. Ljudi, mi smo pred kolapsom. Ako se ovako nastavi, teško nam. Uvažena gospodo, pravi trenutak da pozovemo i naše gledaoce. Gospodine Slepčev, ako ste još nešto želeli da dodate, pružit ću vam priliku, ali da pozovem naše gledaoce da pozovu i da otvoreno, bez cenzure, nedvosmisleno, slobodno, kako god žele, razgovaraju sa vama i gospodinom Stanojlovićem, naravno uz poštovanje kulture dijaloga. Iako je prvi gledalac već na direktnoj telefonskoj liniji, molimo ga za minut strpljenja da pogledamo kratak marketinški blok i onda se vraćamo u studio i pružamo priliku uvaženom gledaocu ili gledateljki koji je na vezi. Radio televizija Galerija Satova Berić, vaš vodič kroz vreme darivanja. Berić, satovi i nakit, Novi Sad, Bazar i Spenc. Marketing Radio Televizije Most. Emisija Ekstremi na televiziji Most. Uvaženi gledalci se javljaju i porukama i pozivima i hvala vam na rečima podrške za ovu emisiju. Dobroveče, ko je sa nama, odakle nam se javljate, izvolite. Halo. Sve. Dobroveče. Dobroveče. Odakle nam se javljate? Iz
Novog Sada, s Detelinare. Drago nam je da nas pratite na Detelinare i slušamo vas pažnjom. Pa, lepo mi je slušati ljude koji propagiraju poštenje. Pa mi svi to tražimo, da dođu pošteni političari, međutim, to je bukvalno lopov, veći od lopova kako dođu na vlasti. Ako se samo setimo tamo na početku kad su Marka za onaj gajbicu za milion i po dolara što je uzeo kao zaradio, pa su ga spopadavali svi. Pa ovi neće da kinu bez 3 miliona evra, da znači to su lopurde nad lopurdama. Međutim, ja sam bio baš član ranije srpski radikala, bio sam na ratištu kao njihov dobrovoljac. Pošto sam nekako kroz život progledao, sad sam postao zakleti autonomaš, ali ne podržavam nikako Nešu Čanka, jer mislim da on drži sliku Tadića u džepu i da ga obožava i što god Tadić kaže da je on njegov idol. Ali sam svestan da novci idu u Beograd. Ne idu oni naše braće u Niš, u Leskovac, pa ni u Kragujevac, koji jedno vreme bio baš jako tavorio, to ide u Beograd. Pa ja volim više moj Novi Sad od Beograda, Srbin je sam, jeste glavni grad Srbije Beograd, ali ovde je rođen i moj čukundeda, i deda, i pradeda, i ja, i moj sin. Znači, Novi Sad, i ja sam autonomaš, ali ne znam kako to sprovesti, dovesti poštenu vlast, a Vojvodini vratiti autonomiju, i da mi svaku živimo od svog rada, a u nevolji smo se pokazali i u ovom ratu da se znamo iz pomoći, pa pomoćemo se uvek kad treba, ali... Dobro. Eto, tako ja to nekako i pozdravljam vaše goste. Naravno, ako bi bili tako pošteni kako pričaju, jer svi ovi DS-ovci i oni prethodnici, svi oni pričaju i kad dođe na vlast, onda okidaju. Svako vam dobro i prijatno. Izvolite, gospodo, čuli ste pitanje? Pitanje je apsolutno na mestu i konstatacija je na mestu da mnogi su govorili o poštenju. Ja sam o tome s početka emisije govorio. Mnoge od njih ja znam iz 90-ih godina. Sećam se dobro da mnogi od njih nisu imali ni adekvatna odela, ni obuću. Sada su vlasnici mnogih firmi. Ja ono što sam imao 90-te imam i sada. Svoju stranku izdržavamo mi koji, i finansiramo mi koji smo članovi te stranke. Kako razjasniti samo dilemu da Vojvodina dobija autonomiju? Ja smatram da Vojvodina ima autonomiju, da Vojvodina za sada se razvija bolje, i ne sporim to, nego recimo južni deo Srbije, i treba tako da se nastavi, svako svojim radom da doprinese razvoju sopstvene, da li je to opština, da li grad, da li pokrajina ili centralna Srbija. Ja jesam za suštinsku decentralizaciju, ali počeo od lokalne samouprave. I pomenuo sam malo pre također da može svaka lokalna samouprava da pokrene jedan deo privrede i da zaposli deo ljudi koji su u tranziciji ovoj lopovskoj ostali bez... Dobro, Novi Gledalac na vezi, pa ćete gospodine Slepčev dobiti i vi priliku. Dobro veče. Dobro veče. Pozdravlja vas, gospodine voditelju Panautoviću i Slepčevića, a i gospodina, za njega pitanje, a vama jedno. Molim režiju ili gledateljku malo glasnije, krajnjim naporom, vršimo krajnje napore da čujemo gledalce u studiju. Da. Kazala sam da pozdravljam vas i Slepčeva. Dobro. Ima pitanje jedno. Izvolite. Pitanje je oko ulaska u Evropu. Vidite i sami pratite da mi imamo ovde, što kaže, 300 stranaka. Svaki hoće spava, pa kad mu padne na pamet, formira svoju stranku i prodaje pamet. To u Evropi nema. Drugo, naučili smo da ne radimo. Niko ne zna da kreira svoj posao. Da zaradi, hoće sve u grad, hoće država da mu da. Sami komunisti, sami ti socijalisti, oni su ostavili pusta sela i pusta imanja, razbili su, meni je žao što sam ja župljanka i žao mi je što kaže gospodin iz Kragujevca.
ima druge i priče i druge ideje, a oni su nas razbili. Oni su razbili nas, porodice moje, 26, 30, 40 porodica razbili u župi i danas nemamo prag nego lutamo po svetu. A odakle vam se sada javljate? Iz Novog Sada. Dobro. Tu sam sad u Novosađanska. Zahvaljujemo gledateljki, izvolite gospodo, čuli ste apel i javljanje gledateljke. Pa što reći, ovaj gledateljka je u velikoj meri u pravu, ali ona samo praktično plaćuje svu njeno javljanje, praktično plod jednog opšteg stanja u društvu i konstatacije da mi upravo sada živimo posledice nečega što se više decenijski primenjivalo na ovome narodu, a kada je kriza onda je jad i čemer velik, pa očekujemo, jeli, ovaj, možemo očekivati da ljudi to komentarišu na svako na svoj način i ugla svoje muke, da tako kažem, ali slažem se sa gledateljkom u velikoj meri. Novi gledalac na vezi, dobroveče, odakle se javljate, izvolite. Imamo neke smetnje na vezama, gospodin Stanojloviću. Pa čuli smo. Čuli ste javljanje gledateljke. Pa dok... normalno je da je ljudi... Evo, izvinite, evo ipak da ne čeka gledalac, da proverimo da li nas čuje. Dobroveče. Halo. Čujemo vas, odakle se javljate. Halo. Halo. U programu ste, izvolite, slušamo vas. Dobro veče. Dobro veče, pređimo na stvar, molim vas, vreme brzo protiče. Hteo sam samo gospodina Dragutinovića. Stanojlovića. Da, Stanojlović Dragutin. Rekao je da svi ljudi imaju ista prava i... Da je samo malo televizor zvukišan. Da imaju svi ista prava kao demokratska država. Što nije tačno. Ja sam Albanac koji sam rođen u Vojvodini. To nisam mogao da kupim drva, jer sam tražio drva da kupim, nisu mi dozvolili, samo zato što sam Albanac. Žalio sam se i ombudsmanima, žalio sam se i u izvršnom veću i svima. Jako sam uzbuđen i ne mogu sve da vam ispričam na brzinu, ali nije u redu. A kad, jedino pravo što sam imao, to sam imao da idem na ratište. E, a ja sam... patriota ove Srbije. Jesam rođen u Novom Sadu, otac mi je sa Kosova, majka mi je Novosađanka, a ja imam jako puno, kako se zove, nepravde prema meni se vrši. Samo zbog tog jebenog Kosova. Dobro, zahvaljujemo. Nije to terminologija koja je primerena za... pogotovo mlađe gledalce koji prate ovu emisiju i zloupotrebili ste naravno ovo javljanje. Ali izneli ste svoj problem, izvolite. Pitanje je bilo upućeno meni. Razumem revolt ovog čoveka. Ja, samo se nismo razumeli. Da. Ja sam rekao da bi trebalo da svi građani ove države, Republike Srbije, imaju ista prava, što nije slučaj. Posebno u njegovom slučaju nije se desilo poštovanje ljudskih prava. Iako je to tačno, a ne sumnjam da je čovek rekao istinu, to je velika bruka i sramota. Da nekome, zato što je Albanac ili Mađar, ne date drva, lek, bilo šta, to ne može da se toleriše u nekoj civilizovanoj zemlji. Samo se gledalac i ja nismo razumeli. Ja sam govorio kako bi trebalo da bude, ali njemu verujem da je to tako. Gospodin Slepčević. Pa, nema potrebe, mislim da je kolega Stanojlović Dobro iskomentarisao. U redu, a novi gledalac je na vezi, gospodin Slepčev, pa ćete možda onda imati neko konkretno, direktno pitanje i za vas. Dobroveče, izvolite, u programu ste, slušamo vas. Dobroveče, Bojane. Izvolite. Rakovać je ovde. Slušamo vas. Ovakva stvar, kratko pitanje. Da pitam za obojicu, šta oni vide u programu Srpske napredne stranke? Ja kažem otvoreno da je to reprize. I zato će ova koalicija dobiti izbore. Ova prva, sadašnja. Druga stvar, gospodine Stanojloviću, NIS je faktički Rusima poklonjen. Jesam čuo? NIS je poklonjen Rusima. E, sad slušajte,
da je bila cena realna oko 2-2,5 milijarde evra kako je bila procenjena, mi bi dobili te akcije od 1000 evra. To samo za vašu informaciju. Ja sam slušao u strane eksperte, čitao sam sve to. Mi smo Rusima dali sva naša rudna bogatstva. Misleći na naftu. E, toliko za sada, da vam kažem samo nešto još na kraju, Bojane. Dobro. Te male stranke, evo, ja ću glasiti gospodinu Stanojloviću, nećete dobiti ni 1% glasova i bolje se odružite sa nekim velikima. Zahvaljujemo uvaženom gledalcu. Pretpostavljam da će se gospodin Stanojlović udružiti sa nekim. Udružuju se i već. Čak jasno. I naprednjaci se udružuju koji imaju 35. Prvo, gospodin je postavio pitanje koje je na mestu, ali da. Pitanje odgovornosti. Nisam ja prodao NIS za 400 i 500 miliona, to je uradila vlada Republike Srbije, ako se razumemo. Drugo, da smo prodali, da smo ovo ili da smo ono, da smo ratovali s one strane, da smo bili saveznici Nemačke, možda sad ne bi se dešavalo ovo što se dešava. Šta mislim o programu SNS, je li tako, i koalicije? O tome ću pričati ukoliko osvoje ljudi vlast i pokažu da su nesposobniji od ovih. Ja govorim samo da ovakva vlast ne valja. Pričam za vladavinu od 5. oktobra pa na ovamo. Pričam za sve lopovske privatizacije, za nekontrolisano bogaćenje grupe ljudi u Srbiji. Zar to ne vidimo? Milion i više ljudi je bez posla. Oni se poigravaju sa nama i meni sada čovjek kaže da se udružim. Pa ne trebam uopšte da izađem na izbore. Ne osjećam to kao preku potrebu, ali imam obavezu da govorim istinu. I to ću uvek raditi. Dobro. Novi gledalac na vezi, pa ćete gospodine Lepče priključiti dva pitanja. Dobroveče, ko je sa nama? Izvolite. Halo. Halo. Dobroveče. Dobroveče. Odakle vam se javljate? Izvolite. Javljam se iz Begeča. Drago nam je da nas pratite u Begeču i slušamo vas. Pozdravljam vas i vaše goste. Dobro. I htio bih samo da pitam, na osnovu svega što sam dosta slušao, da mi vaši gosti, a volio bih da bi, mi Lazo baš odgovorio, Slepče, da mi kaže za koga sad mi da glasavamo. Ja iz ovog ne mogu da shvatim, kao su sve poštene, kad na televiziji se pojave svi su pošteni, kad izbori prođu, oni opet taraju po svom. Zahvaljujem uvaženom gledalcu. Pitanje je na mestu, čini li se, gospodin Slepče? Pa ja kada bi bio promoter bilo koje partije, aha, ja bih gledalcu rekao za koga da glasa, ali nije ni moja pozicija, ni moja uloga večeras u emisiji da agitujem i da zagovaram bilo koju opciju. Manje više po svojim novčanicima, po svom standardu, pa nekoj po svojim leđima i zdravstvenom stanju i već svakako, jeli, zna za koga neće i ne bi trebalo da glasa, a to je korpus stranaka koji nas je doveo u ovu situaciju i to je ono što bih mogao da smatram odgovorom na ovo pitanje, a ako dopustite samo vrlo kratko da se osvrnem i na prethodnog gledalca, pitao je šta vidimo u SNS-u. Ja u Srpskoj naprednoj stranci i toj vojsci koju Srpska napredna stranka okuplja za ove izbore, da budem iskren, vidim pomanjkanje programa i veliko uvećanje želje i talas velike želje širokog broja birača, građana, da se stanje promeni i da Srpska napredna stranka u ovom trenutku je možda samo najbolje kanališe i usmerava i okuplja oko sebe svu tu armiju nezadovoljnih i priprema vojsku za sledeće izbore. Koliko je to mudar potez, koliko je to pragmatičan i pametan potez za period posle izbora, pogotovo ako se osvoji vlast, to će već biti njihov problem. A što se tiče NIS-a i Rusa, pa mi smo ipak jedna mala zemlja koja na razne načine pokušava velikim silama da se dodvori, pa podsjetit ću gledaoca koji očigledno veruje da bismo mi imali 1000 evra da NIS nije prodan Rusima nego nekom drugom, da je grupacija koja kritikuje prodaju NIS-a Rusima prodala ovu Smederevsku željezaru za nekih 300 miliona dolara, iako je i ona procenjena na milijardu i 500 do 2 milijarde
dolara 2000, da, 2003. 30 nešto procenje. Da. Dobro. Tako da, da li smo prodali željezaru Amerikancima, NIS Rusima, mi resurse prodajemo za male pare, a očigledno ne ubiremo neki profit i neku veliku zaštitu od tih velikih sila kojima i na taj način nudimo sebe. Samo bi dopunio, kamo sreće da je željezara prodata za 350 miliona. Ne, prodata je za mnogo nižu. Za mnogo manje. 40 miliona. A sa druge strane, gledalac pita za koga da glasa. Pa, verovatno će glasati onako po svom nahođenju. Ja znam za koga ne bih nikada glasao, a to su oni koji su ovu državu doveli u ovakvu situaciju u kakvoj se sada nalazi, koji su građane ostavili bez posla, bez ikakve, mlade, bez perspektive, penzionere sa lošim primanjima, seljaka doveli u beznadežnu situaciju, za njih ne bih glasao nikada. Dobro, novi gledalac na vezi, dobroveče, koje se nama, izvolite. Alo, dobroveče. Dobroveče. Alo. Slušamo vas, u programu ste. Halo. Alo. U programu ste, slušamo vas. Alo, dobroveče. Ponavljamo već četvrti put, dobroveče, ako želite, postavite pitanje. Dobroveče, da, samo jedno pitanje, ja sam vrlo kratak. Samo da odgovorim gospodinu koji je rekao da je NIS prodan džabe za 400 miliona. Taj gledac je rekao da je NIS bio gubitak 500 miliona evra, a mi smo željezaru Smederevo prodali za 23 miliona, a digli smo kredit 600 miliona evra da izgradimo željezaru Smederevo. A drugo, mislim, drugo pitanje bih postavio samo, zašto na vašoj televiziji nema Dveri srpske i oni će biti kandidati na izborima? Mi njih, mladi ljudi, pameti, nigdje ih nema, ni u novinama, ni na televiziji. A mi dosta gledamo ti stari ljudi, matro 56 godina. Da, odakle mladi se, ljudi na mladima, sve to ostaje. Odakle vam se javljate? Iz Novog Sada, običan gledalac. Dobro, a ostanite na vezi još sekundu, očigledno ne pratite program televizije Most u emisijama gospodina Milorada Vukošinovića. To, taj program gledam, gospodine Pajnoviću, to gledam, ali kod vas Dveri srpske u vezi izbora uopšte nisu nigdje na televiziji, ni na jednoj televiziji. Ponavljam da gledate program televizije Most kod gospodina, ja gledam redom četvrtkom kod gospodina Vukošinovića, dakle na televiziji. Dakle, na televiziji Most u emisiji gospodina Vukašinovića veoma često možete vidjeti, jeste, čak i najviše funkcionere, jeste, tog pokreta. Gledam, tačno, Vukašinović je tako svakog četvrta. Tako da niste u pravu da ako su negde Dveri srpske zastupljene, upravo su na programu televizije Most. Tako nisam rekao da nisu, nego kod vas u vezi ovih izbora sad koji polaze, tu treba Dveri srpske isto da dođe njih da pozovete, da njih čujemo. Dobro. Razmotrićemo vaš predlog i molim režiju da uključimo i nekog od narednih gledalaca koji žele da postave pitanja gospodi Stanojloviću i Slepčevu. Jedna kratka reklama i vraćamo se u studio. Imamo vremena da uključimo još dva gledalca za večeras, 021 662 3157. Marketing Radio Televizije Galerija satova Berić, vaš vodič kroz vreme darivanja. Berić, satovi i nakit. Novi Sad, Bazar i Spenc. Marketing Radio Televizije Most. Emisija Ekstremi na Televiziji Most, predsjednik socijaldemokratskog pokreta Dragutin Stanojlović i šef Fonda za društvenu stabilnost nevladine organizacije, nekadašnji pokrajinski poslanik i aktivni učesnik u političkom životu Srbije, Lazar Slepčev, uvaženi gosti emisije Ekstremi, i vreme kada se vi, dragi i poštovani gledalci, uključujete u program. Dobroveče, koje sa nama, izvolite. Dobroveče. Slušamo vas. Da, pozdravlja vas u studiju. Htio da pitam druga Stanimirovića. Ne, Stanimirović je takođe veoma često u studiju televizije Most, ali večeras je Stanojlović. Dobro, druga Stanojlovića. Dobro. Gde je bio 20 godina i sa njegovim programom i nego dođe na televiziju da sve živo ispljuje, da ispljuje
a osnovao stranku pre 2 godine i bruka Vuka Draškovića, koga ste ubijali, druže, vi ste ga ubijali, a on je imao taj program da spasi Srbiju. Dobro, zahvaljujemo gledateljki. Hvala lepo na postavljenom pitanju. Ja sam Dragutin Stanojlović, koji je vodio najveće proteste u centralnoj Srbiji, u čitavoj Srbiji, koji su trajali 78 dana, a to je zastava namenski proizvodi. Ja sam bio član Srpskog pokreta obnove, ali onog pravog Srpskog pokreta obnove, a ne ovoga. I ja nisam mogao da ubijam Vuka Draškovića, jer nikada nisam bio na vlasti, niti da šikaniram SPO, nego čak sam bio aktivista i među prvima u Kragujevcu postao član Srpskog pokreta obnove. Da li je to taj pokret, Srpski pokret obnove, za koji smo se mi nekada zalagali? Nije. Da li je ova politika identična onoj politici iz 91. Nije. Da li je ovo isti onaj Vuk Drašković? Nije. Čovjek koji ne zna šta je desnica, šta je levica, ne treba da se bavi politikom. Dobro. Mislim da gospodin Drašković je završio svoju političku karijeru. Novi gledalac na vezi, pošto su bila kratka pitanja, ipak ćemo uključiti još 2 ili 3 gledalca, imamo još vremena. Dobro večer, ko je sa nama, odakle se? Pre mnogo godina smo govorili, kad smo hteli da smenemo Miloševića, da glasamo pa da nam bude bolje. I mislili smo kad glasamo bit će bolje. Što više glasamo, sve nam je gore. Jednu stvar koju nikad nisam mogla da zamislim, a to je koalicija SPS-a i Demokratske stranke. Odgovornost za ovu državu snosi Demokratska stranka od 2000. godine. Glavni ucenjivači, najbolja mesta dobili su SPS. I svi vi govorite, oni koji su vodili ratove, ali niko neće da kaže konkretno, socijalistička partija na čelu sa Miloševićem je vodila ratove. Nego se samo okolo govori, oni koji su vodili ratove, oni koji su, ne znam, pre, i onda kaže, ova stranka nema program, ova stranka nema program. Recite mi, koji su kvaliteti programa Demokratske stranke od 2008. na ovamo? Šta je boljitak od 2008. do sad u odnosu na prethodno? Dobro. I mislim, za koga god da glasamo, u Vojvodini Liga ucenjuje Demokratsku stranku, u Srbiji SPS ucenjuje Demokratsku stranku. Zahvaljujem vam gledateljke, u svoj sljedeću, izvolite. Pa ovo su konstatacije, ne treba to ni eksplicirati, ni mislim, nema potrebe otvoreno govoriti o onome što se zna. Naravno da je SPS vodio politiku i da snosi odgovornost za 90. kao što i Demokratska stranka da. U najvećoj meri snosi za poslednju deceniju odgovornost u Srbiji, ali za svoj rad, ali kako je vladala i kako birači procene njen rad, tako će proći na izborima, pa sad izbori su vrlo blizu, vidjet ćemo. Dobro, pretposlednji gledalac za večeras, dobro večer, ko je sa nama, izvolite. Pomože Bog. Bog ti pomogao. Pomogao. Slušamo vas pažnjem. A jesem, pomože Bog. Bog ti pomogao. Dobro, slušamo vas, ne moramo... Prijatno. Dvojica su vam odgovorila, Bog vam pomogao, ja sam rekao slušamo vas pažnjom, imate većinu, ali pređite na stvar, nemojte insistirati sada da svi moraju da vam odgovore kako ste na umu. Znači, vratim čovjek mi sil, vojena stalno i dovoljno ti Bog da goste, šta znam. I sve ove zla svoj, naklonost od 90. do danas. DS je najbolji za te stvari. Zato sad još jednom ponavljam i stalno kažem, ako srpska opcija sad ne pobedi, Srbije neće biti. Pogotovo srpskog naroda. Pogotovo šta se pravi sad Jugoslavije nova. Dobro, recite, za ovo pitanje jedno za vas. Pitanje, koja je to po vama srpska opcija koja treba da pobedi? Na koje opciju konkretno mislite? Na koja srpska opcija da bude? Koja? Da li da se udruže sve opozicijne srpske stranke i da napravi koaliciju da bi se spasio srpski narod i država Srbija, inače neće biti posle ovih izbora ako povede ova koalicija za srpsku vlast. Dobro. Zlo i naopako. Zahvaljujemo. Zlogom sve najbolje. Hvala i vama na javljanju. Evo, čuli ste.
Pa da, čuo sam stav i mišljenje gospodina koji se javio i slažem se da nam se dobro kao srpskom narodu neće pisati ukoliko budemo na čelu države uvek imali vladu koja će činiti ustupke bez da ih neko traži. Do te mere i do te granice idu da, čini mi se, i pantalone bi skinuli. Ne razumem, toliko je euforiju, propašće Srbija, neće biti, moramo ući u Evropsku uniju. Da, ja se zalažem za tu politiku, ali ne mora, mora se samo umreti. Mora se očuvati čovek, svaki građanin Srbije. A da bi opstali kao nacija, kao država, mi moramo voditi računa kako nam ljudi žive. To je poenta svega. Gospođa pre ovoga gledaoca pričala je o ratovima. Pa nije valjda da je neko sa naše strane, srpske strane, želeo rat. Rat je Srbiji nametnut i tada, i ako se nekada dalje u budućnosti, ne daj Bože, bude vodio, opet neće Srbiji izazivati ratove. Kada smo mi to pa bili genocidni narod? Kada smo mi okupirali nečiju teritoriju? Ovde milenijumima žive srpski narod i neko će sada reći ovo nije više srpsko. I onda nemamo legitimno pravo da se branimo. Nemamo prava da živimo na Kosovu, nemamo prava da živimo u Raškoj oblasti. Pa samo srpski većinski narod. Zamislite kada bi neko u Nemačkoj ili u Sjedinjenim Američkim Državama kršio ustav, radio, vodio stranku, bavio se politikom, svesno kršio ustav i radio protiv interesa tih država. Pa njega ne bi bilo na slobodi. A on još, ovi kod nas iz budžeta dobijaju sredstva za takvu politiku. Ja sam kao i vi često bio čak i na raznim protestima, i vi to dobro znate, znaju i gledaoci, protiv pokojnog Miloševića, ali tim pre mislim da će imati težinu kada ovo kažem da čak i Haški tribunal u svojim zvaničnim spisima operiše terminologijom da je na prostoru bivše Jugoslavije vođen građanski rat. Što znači da ni u kom slučaju ni jedan od predsjednika nekih republika bivše Jugoslavije ne može biti isključivo odgovoran za rat, već zna se šta znači termin građanskog rata. Drugim rečima, nema nevinih u tom ratu, ima samo manje ili više krivih ili odgovornih. Da, ali ako bismo ušli u sam supstrat ratova za jugoslovensko nasljeđe, onda bismo u stvari ušli u jednu veliku geopolitičku raspravu gde bismo ipak došli do zaključka da je on manje više uvežen i da je on bio plod želja, interesa i volje velikih sila, pre svih Sjedinjenih Američkih Država kao tadašnjeg neprikosnovenog, a i danas u ogromnoj meri neprikosnovenog krojača sudbine naroda sveta. Da. Zahvaljujem se lepše na ovoj dopuni. Poslednje uključenje za večeras, dobroveče, koje sa nama, slušamo vas. Halo. Dobro, nemamo sreće sa telefonskom linijom. Evo, ipak imamo gledalca. Dobroveče. Halo, dobroveče. Odakle se javljate, izvolite. Iz Novog Sada, gledalca. Slušamo vas. Prvo, odgovor gospodinu Slepčevu. Što je, rekao je da su deca policajaca, oficira uživala u školovanju i tako dalje. To je jedna paušalna samoocena. Ja sam bio policajac, penziji sam, ali nama nije palo na pamet da tražimo prekovremeni rad plaćen rad u dane državnih praznika, nedeljnog odmora i tako dalje, kao što se sad to radilo. Druga stvar, nije ništa u socijalizmu izgrađeno. Ne mogu danas okrećiti to što je izgrađeno u bivšoj Jugoslaviji. Možete mi navesti neki primjer za poslednjih 20 godina šta je nešto kapitalno napravljeno? Samo jedna, ako smo da komuniciramo direktno, slažem se sa vama, ali istini za volju, a pogledajte reprizu, nije Slepče večeras spomenuo da nije ništa izgrađeno u socijalizmu. To večeras zaista nije rekao. Ali ja se slažem s vama da je mnogo toga izgrađeno, to je neosporno. Sa jednim omalovažavanjem je uradio, a ti objekti koji su sad napušteni, to je nešto drugo. Dobro. Evo, to sam teo toliko i zahvaljujem. Zahvaljujemo. Gledalcu, gospodin Slepčeve, meni se čini da zaista niste pomenuli. Mislim da se gospodin i ja nismo najbolje razumeli. Naravno, na onu armiju časnih činovnika, policajaca ili kako se to u to vreme zvalo, pripadnika narodne milicije, ja uopšte nisam aludirao. Ja sam aludirao na onaj šalon funkcionera komunističke partije koji je krojio
sudbinu građana u Vojvodini toga doba i koji je Vojvodinu dobio kao ratni plen i kao teritoriju na neograničeno upravljanje od strane Josipa Broza i komunističke vrhuške. Gde verujem da uvaženi gospodin nije pripadao toj klasi, nego je čestito, pošteno i marljivo radio svoj posao. I poenta priče o toj nekoj, ajde da kažem, socijalnoj strukturi članova, prosečnih članova ili da kažem visoki funkcionera Lige socijaldemokrata, i moja oštrica je bila upravo uperena ka toj jednoj strukturi sveta, toj drugoj i trećoj generaciji. Dobro. Titovih poslušnika koji nam sada kroz prizmu praktično komunističke ideologije nameću Vojvodinu po meri njihovog detinjstva, dok je Vojvodina praktično nešto sasvim drugo i nešto suprotno, zasnovana na saglasju koje je uvek proisticalo iz hrišćanskih načela, za razliku od silovanja tolerancijom, jer ako moram nekog da tolerišem, to znači da ga ne volim, ali sam prisiljen da ga tolerišem. Dobro. Ja želim saglasje sa svima. Poslednje uključenje za večeras, ali ako je još jedan glavac na vezi, da ga ne razočaramo, kratko ćemo ga uključiti i to je onda definitivno kraj za večerašnju emisiju Ekstremi. Dobro večer, ko je sa nama, izvolite. Dobro večer, ovdje Vučinić iz Novog Sada. Izvolite. Ja pozdravljam vas i vaše cijenjene goste. Oduševljavate me, jedina televizija koja istinu i govori i okuplja na, da kažu šta se dešava u ovu, da ne kažem, lopovsku državu. I ono, velika je greška kad ljudi kažu nećemo glasati ni za koga. Pa oni jedva čekaju da ne glasate, jer oni su uzeli po svoje ove tajkune i ostale koje su na vlasti i koje su zaposlili, a pustili su preko 300.000, a rekli su da će zaposliti ne znam ovoliko veliko. I uslov je jedini da glasaju za njih, i da posao ko glasa protiv njih od jedan put napolje izašlo. Drugo, natalitet nam je najgori na svetu, a mortalitet najveći na svetu. I odnosno najgori i odnosno najveći. I mortalitet i natalitet. Kad kažem mortalitet, onda ne računam samo ovo što se dešava, ubistva i saobraćaj, nego žene koje ne rađaju preko 300.000, to je svake godine jedan Novi Sad nema. Pa pitamo zašto nestajemo. Najstarija smo nacija na svetu. To neće da forsiraju, nego samo da napune svoje džepove. Samo glup čovjek može da kaže da mu je Dinkić dobar bio i da će da da 1.000 eura, a nama je trebalo najmanje 5 milijardi da bi to podmirio, a to je laž bila tolika da ne znam, dobro, samo glup narod može da to veruje. Dobro, dobro, to dobro. Ogorčava. Imao bi mnogo šta još da znam kažem. Da biste imali mnogo šta, ali 22 i 30 i zaista nemamo više vremena, a i sami ste rekli na drugim televizijama uglavnom su ukinuli politički program, jer to je zaista suvišno u jednoj ozbiljnoj zemlji kao što je Srbija. Šta će nam političke debate, daleko je važnije pratiti reality programe, da, sa tim i narkotiziranim učesnicima. Gde također ne manjka političara. Da, gde ima i političara, i šta će nam političke emisije, to je prava retkost na našem medijskom tržištu. Gospodo, 22 i 30, žao mi je što se ova emisija brzo završila, bar ako slušamo reakcije iz građanstva, iz naroda, kako vam je volja. Hvala vam što ste učinili napor, što ste govorili otvoreno, trezveno i hrabro. Nadam se da će neki od naših reči doći do ušiju donosilaca odluka i uveren sam da ćemo se u toku vrućeg političkog proleća koje je pred nama još koji put videti u ovom studiju. Gospodine Staloviću, još jednom hvala što ste došli iz Kragujevca, i naravno i vama, gospodine Slepčev, što ste i večeras ispoštovali uvažene gledalce. Zahvaljujem na pozivu i verujem da su gledalci podelili jedno pristojno veče sa nama. Hvala.